one koji ne zne, nalazimo se na Terazijama, u blizini gde su prostorije Formera. Evo, tu su. Robili smo, što se kaže, kolače, pobijene kolače. Dvojica što se narodi. Hotela Moskve. Uvek kad prođem, setim se naše braće Rusi, s kojih srpska država ne bi postala. Hvala vam, braće. Nalazimo Moskve, naravno. Evo ga, legendarni prodavac novina u Beogradu. Bremenin danas! Bremenin danas! Sve je zabranjene novine kod njega. Tabloji, kad nema nigde da se kupi, samo kod njega. Znači, ne postoji dnevne novine zabranjene koje nećete naći kod njega. Na Terazijama u prolazu. Thank you.
Ali da ovo nije kraj šetnje, nego idemo do Starog Savskog mosta. Ovde smo da pošaljemo jednu jasnu poruku. Meni je danas zapao možda najteži zadatak i unapred izvinjavam ako mi zadrži glas. Zbog jednog čoveka smo na ulici 11 meseci. Taj čovek se zove Aleksandar Vučić. Njegov potpis u ruševinama generalštaba. Marinika Tepić, narodna poslanica, pokrenula je temu od koje se koža ježi, a krv ključa u žilama. Aleksandre Vučiću, da li će nas neko ponovo bombardovati zbog tvoje vlade? Kada će neko zbog tvojih granata bacati i na naše glave te granate? Da li nas ponovo uvlačiš u ratove? Čoveče, da li si normalan? Stojim ovde sa vama, a sad ću da siđem, da stanem stvarno s vama. Ne želići da bude rata, a posle protiv bombardovanja. I nosili smo mete na svojim leđima. Ne želimo to više. Dosta je bilo ratova. Pozivam vas da otpevamo pesmu koju smo pustili malo pre i pošaljemo snažnu poruku u svet. Samo da rata ne bude. Samo da rata ne bude, ludila među ljudima, veliki nude za lude, plaše nas raznim čudima, i svakoj bajci na lude, da rata ne bude, samo da rata ne bude. Naopačke si, naopačke.